Gospodin Milomir Grigorijević, predsednik ove kompanije. Kompanija Telegroup kao jedan od vodećih sistem integratora u regionu već 10 godina se uspešno bavi integracijom telekomunikacione i energetske infrastrukture, implementacijom ICT rešenja i softverskih aplikacija namenjenih različitim kategorijama poslovnih korisnika, vladinom, javnom i financijskom sektoru, kao i telekom operaterima i servis providerima. Mi iz Telegrupa mnogo volimo da dobijemo nagrade. A više od nagrada volimo da nam i želimo da svi večeras nagrađeni postanu naši klijenti, naši partneri, naši saradnici, kao što je par kompanija večeras ovde prisutnih. Da ih ne izdvajamo, moramo one najveće, Elektro Vojvodina, Unika osiguranje i još mnogi među vama. Sve vaše telekomunikacije, informacione probleme poverite nama, bit ćete izlečeni i dobro čuvani. Hvala na nagradi i čestitam svima nama nagrađenima. Hvala najveće. Hvala gospodine Gligoriviću. Gospodin Gligorivić je mi dao šlagvort za sledećeg laureata, to je Business Partners za 2000.